jer smilovat ću se nad njihovim nepravdama i neću se više sećati njihovih greha. Sad dakle nema nikakve osude za one koji su u Hristu Isusu. Bog čini pravednim onoga koji veruje u Isusa. Za one koji su u Hristu, ova obećanja nisu samo izvor radosti. Ona su isto tako temelji istinske hrabrosti. Vama se garantuje da su vaši gresi isfiltrirani, sakriveni u i izbrisani žrtvom Isusa Hrista. Kada Bog pogleda na tebe, On ne vidi tebe, On vidi onoga koji te okružuje, koji te zaklanja. To znači da neuspeh nije tvoja briga. Tvoja pobjeda je zagarantovana. Kako onda ne bi bio hrabar? Ostani u Hristu i dopusti mu da te svakodnevno okružuje svojom prisutnošću i blagodaću. Pozivam te da razmisliš zašto Bog želi od nas da ispovedamo svoje grehe i da priznajemo našu potrebu za oproštenjem. Da li je to zbog njegove ili naše koristi?